Damire, sine, mogu ja sada pričat gluposti. Da pazim kako živim, da pazim kako jedem, da sam stalno zaljubljen. To su sve ovaj neki impulsi da se čovjek revitalizira. Ali mislim da je genetski kod u bazi svake naše mladosti, svake naše srednje dobi i naše starosti. Moji roditelji, nažalost, su veoma rano umrli, nisu imali ni 60 godina, a eto, ja ću skoro imati 80. Nije isključeno da je šport bio taj koji je u mnogome pomogao da ja sve organe njegujem, ali moram vam reći da sam imao strahovito, zadnje vrijeme, strahovito teška iskušenja, zdravstvena. Imao sam rak prostate, imao sam rak kože, operirao kičmu i mislim da moram biti ponosan upravo radi ove činjenice da sam to sve prebrodio, pa ako mogu jednu poruku da pošaljem svim onima koji, ne daj Bog, dožive takvu nesreću, da volja za životom, volja da se boriš i da se ne daš, su vrlo često jako bitni za jedno opstojanje. Sigurno je to da netko ima nesreću pa ga drmne. Ja sam znao reći mom kardiologu, kad mi je slabo, vidim da sam bljed, ja si puknem šamar i kajem, ne daj se Čiro. A on kaje, budalo jedna, vidio sam ja puno jače, kad je zdrma, ne mrda. Tako da imao sam i sigurno i sreće, i činjenica je da se stalno družim sa mladima, pa onda to malo pređe i na mene i tako održavam se.